Snežana i 7 patuljaka. U neka davna vremena postojala je jedna zemlja u kojoj je vladao jedan izuzetno dobri kralj sa svojom ženom kraljicom. Neizmerno su se voleli i bili su jako srećni, naročito kada je kraljica donela na svet najlepšu od svih devojčica koje su se ikada rodile pod svodom nebeskim. Devojčica je bila majušna sa prelepom crnom kosom i krupnim crnim očima, a njene dadilje tvrdile su da nikada nisu videle da neko ima tako dugačke trepavice kakve je ona imala. Belog tena sa osmehom anđela plenila je svojom izuzetnom lepotom. Pošto je rođena jednog hladnog zimskog dana, kada su padale ogromne bele pahulje snega, dali su joj ime Snežana. Uživali su u svakom trenutku sa svojom predivnom ćerkom. Donosili su joj najrazličitije igračke, radovali se svakom njenom osmehu, pevali su joj najlepše uspavanke koje su specijalno za nju pisali i komponovali najbolji pesnici i kompozitori, pozvani iz celog sveta. Snežana je bila najvoljenije dete na svetu, a njeni roditelji nisu skrivali svoju radost i ponos što imaju takvu ćerku. Njihova sreća je bila neizmerna, sve do jednog dana, kada su se tamni oblaci nesreće nadneli nad njihovim kraljevstvom. Kraljica se teško razbolela. Trpela je velike bolove i svakog dana joj je bilo sve lošije, da bi posle nekog vremena i umrla. Dobri kralj je bio neutešan zbog smrti svoje žene, koju je obožavao, a svi podanici u kraljevstvu danima su plakali i žalili za svojom izuzetnom kraljicom. Vreme je polako prolazilo i život u kraljevstvu se polako vraća u svoje normalne tokove. Samo je kralj i dalje bio neizmerno tužan, ne mogavši da zaboravi svoju predivnu kraljicu, očajan što je tako mlada umrla, ostavivši njihovu ćerku i njega bez svoje neizmerne ljubavi. Kraljevo okruženje želelo je da pomogne svom vladaru da izađe iz tog stanja tuge i očaja. Zato su mu jednog dana kraljevi savjetnici predložili da se oženi. Kralj dugo nije prihvatao taj predlog, ali kako je njegova mezimica Snežana iz dana u dan bila sve tužnija zbog gubitka majke, nakon dugog i bolnog razmišljanja pomislio je da ta ideja možda i nije tako loša. I posle izvesnog vremena kralj se ponovo oženi. Nova kraljica bila je veoma lepa žena, ali i veoma opsednuta tom lepotom. I bila je jako, jako hladna, gotovo nepristupačna za svoju okolinu. A ono što niko tada nije znao, bila je veštica. I to je jako dobro krila od svih. Satima i satima je pričala sa svojim čarobnim ogledalom, koje je napravila kako bi ono stalno moglo da se divi njenoj lepoti, u čemu je neizmerno uživala. Ogledalce najdraže moje, reci mi najlepša žena na svetu ko je? Oholog pogleda, nova kraljica tražila je odgovor od svog čarobnog ogledala. Vi, vaše visočanstvo, podjednako hladno odgovorilo bi, bez razmišljanja ogledalo. I tako svakoga dana ona bi postavljala isto pitanje ogledalu i uvek je dobijala isti odgovor, nakon koga bi ledeni osmeh prekrio njeno lice. Ali jednoga dana kraljica se u žurbi saplela i pala glavom udarivši u ivicu ogledala toliko jako da joj je odmah iskočila velika crvena čvoruga poput nekog roga kod jednoroga. Obuze je takav bes da urlajućim glasom poče da vređa ogledalo. O
ti, odvratna staklena maso, da Bog da se u najvećem bolu polomilo! Ogledalo koje je kraljici uvek priređivalo samo radost, strašno se uvredilo zbog tih njenih otrovnih reči, ali tada ništa nije reklo. Mada nije imalo nameru da pređe preko tih njenih otrovnih reči. Kraljica je u svom besu i očaju danima ležala u krevetu, dok se čvoruga nije sasvim povukla. Nije mogla da dozvoli da je bilo ko vidi tako unakaženu. I kada se ta čvoruga sasvim povukla sa njenog čela, vratila se svom uobičajenom ritualu. Kao i nebrojano puta do tada, stala je pred čarobno ogledalo. Ogledalce najdraže moje, reci mi najlepša žena na svetu ko je? Upita kraljica, s uzbuđenjem očekujući unapred poznati odgovor, koji je ispunjavao potpunom srećom. Snežana, smireno, ali veoma proračunato odgovori ogledalo. Molim? Iskrivi se kraljicino lice od srdžbe i besa. Snežana je najlepša žena na svetu, reče ogledalo, koje nije zaboravilo nanetu mu uvredu, zbog koje se sada isvetilo svojoj gospodarici. Gnev koji je kraljica tada ispoljila lomeći sve pred sobom, ne da se ni opisati. Od njene sobe nije više ništa ostalo, sve je polomila u paramparčad, a buka koju je napravila dovela je pred njena vrata skoro sve prestravljene sluge u palati, koji nisu znali šta da rade. Ljubomora joj je potpuno pomutila pamet, a želja da po svaku cenu spreči taj užas nadvladala je njen razum. Snežana je zaista bila prelepa devojka, sjajne crne kose, pravilnih nežnih crta lica, izuzetno lepog tena i krupnih očiju. Jako blagorodna, ljupka i smerna devojka lepog ponašanja i prefinjenih manira. Prava princeza, lepotica. Maćeha je to znala, ali ove reči koje je čula od svog čarobnog ogledala nije mogla da podnese. I svakog narednog trenutka njen gnev je bivao sve veći i veći i ona se osjećala kao da sama lično vri u kotlu na dnu opakog pakla. Kada je bes dostigao vrhunac, kraljica je naredila slugama da pozovu jednog lovca i on je ubrzo došao. Zahtevam od tebe da s mesta ubiješ tu odvratnu devojčuru. Koju devojčuru, vaše visočanstvo? Zbunjenim glasom, ali dosta tiho upita lovac. Snežanu, šta se praviš lud, kao da ne znaš na koju devojčuru mislim. Odmah ćeš je odvesti u šumu i ubićeš je. Jesi li me razumeo? Dokaz, hoću dokaz da mi više ne stoji na putu. Zaurla kraljica iz sve snage, a on uplašeno napusti njene odaje. Lovac je bio očajan. Kao i svi podanici u njihovom kraljevstvu, obožavao je mladu princezu Snežanu. Ona je bila najlepši cvet njihove zemlje, najvoljenija osoba od strane svih stanovnika kraljevstva. Plenila je svojom dobrotom i plemenitošću. O njoj su pisane pesme i priče, bila je ponos svih poštenih i dobrih ljudi. Ali nadaleko poznate je bila i opaka narav nove kraljice, od koje su se svi plašili i od koje su ljudi u strahu zazirali. I zato lovac nije smeo da ne izvrši kraljičino naređenje, te smisli način da Snežanu namami u šumu. Presveta princezo, da li bih vas mogao zamoliti da pođete sa mnom u šumu? Jako mi je potrebna vaša pomoć. Zamolio uljudno lovac u cvetnom dvorištu kraljevske palate. Rado ću vam pomoći, dobri lovče, odgovori mu Snežana. Samo
Jako bih volela da znam kako vam ja mogu pomoći. Ah, draga princezo, u pitanju je jedno povređeno lane. Potrebno je da mu se previje rana, ali moje ruke su grube poput neke šmirgle, a vaše su mekane kao svila, pa sam pomislio da bi mnogo bolje bilo da vi to uradite i sasvim sam siguran da je to mnogo bolje za sirotu, povređenu životinju. Snežana se rasplaka pri pomisli na nemoćnu, povređenu životinju, pa odmah povika. Molim vas, s mesta pođimo, svakako da ću pomoći sirotom lanetu. Požurite, molim vas, požurite, neću biti mirna dok lanetu ne bude bolje. Lovac je odgleda s izvesnom tugom na licu, ali strah od kraljice nije mu davao izbora i povede Snežanu u šumu. Dobra devojka ništa nije slutila i kad su stigli u sred šume, lovac se okrenu ka njoj. Ali, zar je moguće da smo već stigli? Pa nigde ne vidim lane. Da mu se nije nešto desilo? Upita uplašeno Snežana, dok su suze prskale njeno lepo lice. Lovac ništa nije odgovorio. Samo se okrenu ka njoj i ona u tom trenutku spazi nož u njegovoj ruci. I dalje ništa nije shvatala. Šta će vam taj nož? Šta ćete uraditi lanetu? Povika i skoči ka njemu. On se pomeri par koraka nazad, netremice gledajući u nju i ne progovaravši ni jednu jedinu reč. Snežana se skameni u mestu. Zar ćete me ubiti, lovče? Tiho ga upita. Ako baš to želite, onda mi bar recite zašto. Šta sam vam ja skrivila? Pogleda ga Snežana svojim krupnim očima, prepunim suza. Lovac ispusti nož na zemlju i poče da plače. Oprostite mi, princezo. Vaša maćeha mi je naredila da vas ubijem, ali ja nemam srca za to. Molim vas, bežite. Bežite što dalje. Samo tako se možete spasiti od te veštice. Hvala vam, dobri lovče, ali za Boga gde da idem? Šta da radim sama u ovolikoj šumi? Snežana osjeti neizmerni strah u iščekivanju bilo kakvog odgovora od lovca. Idi tamo, drago moje dete. Lovac joj pokaza pravac u kojem da ide i brzo se udalji, smišljajući koji lažni dokaz da donese kraljici. Snežana potrča u pravcu koji joj je lovac pokazao, uplašena od neizvesnosti koja se odjednom pojavila pred njom. A lovac je polako krenuo ka zamku. S teškom mukom smislio je koji dokaz da donese kraljici. Dokaz koji bi potvrdio je da izvršio njeno naređenje. I smislio je. Usput je zaklao jednu svinju, izvadio joj srce i tako umotano u neku prljavu krpu doneo ga kraljici koja se zadovoljno osmehnu. Konačno je nestala ta odvratna gadura. Baš gadura, vidi joj srce i srce joj je gadno kao što je i ona gadna. Zgražavala se zla kraljica. A za to vreme Snežana je uplašeno išla kroz šumu, osvrćući se na svaki zvuk, na svaki šum. Bojala se zveri koje mogu da naiđu i da je rastrgnu, bojala se zlih veštica i duhova, svakojakih utvara i vampira koji mogu iskočiti sa svih strana. Iznenada pred njom se pojavi prelepa kućica sa slamnatim krovom iz čijeg dimnjaka se vijorio beličasti dim, a kroz male prozore sa rešetkama provirivala je tanana svetlost sveće, poigravajući se sa čudnim senkama koje su se kretale unutar tog neobičnog doma. Snežana se začudi videvši te senke. Ličile su na neka čudna bića sa velikim kapama na glavi, kakva ona nikada ranije u svom životu nije videla. Koliko joj je to bilo čudno, toliko je i uplaši,
ali nije imala izbora sem da zakuca na ta vrata. Pomoć joj je bila neophodna, jer nije mogla da ostane potpuno sama u toj mračnoj i opasnoj šumi. Nakon što je bojažljivo zakucala na vrata, začula je razne glasove i neko komešanje, pa jedan tup udarac kao da se neko sapleo i pao, a onda su se vrata otvorila i njenom iznenađenju ne beše kraja. Pred njom se ukaza 7 patuljaka krajnje dobroćudnog izgleda sa 7 čudnih raznobojnih kapa na njihovim glavama. Izvinite ako smetam, mnogo se izvinjavam, dobri ljudi. Ja se zovem Snežana i ćerka sam našeg kralja. Molim vas, pomozite mi, jer ako mi vi ne pomognete, ja ću umreti. Moj život je sada u vašim rukama. Skrušeno izgovori devojka, dok joj se jedna suza kotreljala niz beli obraz. Zaboga, devojko, reče jedan patuljak, a ostali kao papagaji počeše da ponavljaju njegove reči. Čemu tuga? Čemu suze? Kako si u našem domu? A onda se svih 7 patuljaka duboko nakloni, sve dok im vrhovi kapa ne dodirnuše zemlju, a oni istovremeno povikaše. Klanjamo se, vaše visočanstvo, čast nam je da ste u našem domu. O, kako ste ljupki, kako ste dragi, s velikim olakšanjem reče Snežana, dok joj se blagi osmeh stidljivo pojavljivao na prelepom licu. Patuljci je uvedoše u svoju minijaturnu kuću u kojoj je sve bilo minijaturno. I kreveti, i sto, i stolice, i police, i ormari, i posuđe. Baš sve. Osjećala se kao u nekoj bajci u kojoj se iznenada stvorila, a patuljci odmah pokazaše svu svoju ljubaznost. Prosto su se utrkivali ko će više da joj ugodi. Odmah su joj napravili toplu čokoladu da se malo zagreje i opusti. Upališe vatru u kaminu. Skloniše krpu sa kaveza u kojem je bio kanarinac kako bi svojom umilom pesmom raspoložio uplašenu devojku. Pustiše malo umilo kućence da se odmah ugnjezdi u njenom krilu i dadoše joj veliki komad čokoladne torte, verujući da nema tog čoveka na svetu koji se neće raspoložiti već posle prvog zalogaja te poslastice. A, sada nam reci, draga naša princezo, šta se desilo pa da tvoje lepo lice preplavi tuga? Upita je jedan od patuljaka, pa posedaše u krug na pod oko nje, radoznalo očekujući odgovor. Ona im ispriča svoju tužnu priču i šta joj se sve desilo te noći. Ispriča kako joj je umrla majka, kako se otac oženio, kako je došla maćeha koja joj nikada lepu reč nije rekla, kako je lovac pozvao u šumu zbog povređenog laneta. Bestidnik! Povikaše patuljci u glas sa stisnutim pesnicama spremnim za veliku bitku. Ali on nije mogao da me ubije, uprkos naređenju, i poštedeo je moj život dovodeći svoj život u opasnost. Branila ga je Snežana. Čak mi je i pokazao pravac u kojem da pobegnem. Fino neki čovek, reče jedan patuljak, a ostali otvoriše svoje pesnice kako bi jakim aplauzom pozdravili taj plemeniti gest lovca, što Snežani izmami osmeh na lice. Ne brini se, Snežana, dok smo nas 7 živi, tebi ne sme da fali ni dlaka sa glave, reče najstariji od svih patuljaka. Divno je čuti takve reči, reče ona s velikim olakšanjem, dok se najstariji patuljak brzo lupi po čelu. O, kako smo nepristojni! Ti si nam rekla svoje ime i sve o sebi, a mi se nismo ni predstavili. Mi smo patuljci. To vidim, reče Snežana. Patuljak podiže jednu obrvu, pa nastavi. Dakle, mi smo patuljci. Ponovi teatralno i krenu da ih predstavlja.
Ljutko, Glupavko, Stidljivko, Srećko, Kijavko, Pospanko, a ja sam Uča. O, jako mi je drago, dragi moji prijatelji. Oduševi se ona, pa ponovi njihova imena da bi bila sigurna da ih je sve zapamtila. Tako je, sve si nas zapamtila. Zadovoljno primeti Uča pa nastavi. Mi radimo u rudniku dijamanata i svako jutro pre zore krećemo na posao. O, pa to je jako ozbiljan posao raditi u rudniku, primeti Snežana. Nadam se da nije opasno i da se čuvate kada ste na poslu. I još jednom, hvala vam puno, dragi moji drugari. Stvarno ste divni. Molim vas, dozvolite mi da pospremim vašu kuću dok vi radite i da vam spremim večeru kad se umorni vratite sa posla. To ne dolazi u obzir. Povika Ljutko. Ne dolazi u obzir da princeza sprema kuću. Nije red. Kako to da jedna princeza zna da kuva? Upita zevajući Pospanko. Baš sam srećan sada kad znam da postoje i tako normalne princeze. Oduševljeno povika Srećko. Ja se stidim i da pomislim da biste vi nešto mogli da radite u kući. Sav crven u licu izgovori Stidljivko. Što se mene tiče... Slobodno očisti prašinu. Alergičan sam na nju. Obradova se Kijavko. Ništa vas nisam razumeo. Zbunjeno reče Tupavko. Još malo su popričali, a kad je došlo vreme za spavanje, shvatiše da ona nema gdje da spava, pa na brzinu spojiše 3 svoja kreveta kako bi princeza imala postelju za tu noć. I ona je bezbrižno zaspala u kući svojih novih prijatelja, sanjajući umirujući san u kojem je njena majka svojim anđeoskim glasom pevala Snežaninu omiljenu spavanku. Tako je noć polako hodala ka jutru. I nešto pre svitanja oglasi se zvono i probudi veselu družinu. Brzo su poskakali iz svojih krevetića, obukli se, umili se, oprali zube, očešljali svoje kose, brade i brkove, da bi na kraju veselo stavili svoje kape na glave i bili potpuno spremni da krenu na posao odmah posle doručka. Ali, pre nego što su krenuli, upozorili su Snežanu da nikome ne otvara vrata i da ne priča sa neznancima. Draga moja princezo, molim te da ovo naše upoznavanje shvatiš krajnje ozbiljno, naglasi mudri Uča. Jer tvoji neprijatelji neće mirovati dok ne budu sasvim sigurni da si mrtva. Kao da je predosećao novu nevolju iskusni patuljak. Potpuno ste u pravu, obećavam da će biti tako kako ste rekli. Osmehnu im se s velikom zahvalnošću Snežana, a potom se vesela družina niz strmu šumsku stazu zaputi ka rudniku, pevajući svoju uobičajenu jutarnju pesmu za razbuđivanje. Aj ho, u rudnik idemo, da kamen svetli kopamo, aj ho. Snežana im je dugo mahala sa vrata njihovog doma, sve dok nisu zamakli iza brega, pa potom uđe unutra i krenu da posprema ogroman nered koji su napravili. Posteljina i jastuci polegli po podu, mrve od hleba svuda oko stola, prepuni ormari iz kojih je virila razbacana odeća, nered u kuhinji, opalo lišće ispred ulaza u kuću. Ali Snežana je spremala kuću bez nekog velikog napora, kao da je godinama samo to radila. Iako je pre toga u dvorcu njenog oca bilo nezamislivo da bi jedna princeza mogla i da pomisli da radi bilo kakav fizički posao. I dok je Snežana pevušila svoju omiljenu pesmicu,
koju je naučila od svoje majke, nije ni slutila da se u dvorcu njenog oca dešava nešto što će itekako uticati na njen budući život. Njena maćeha se baš tog trena probudi, sva srećna što je lovac doneo dokaz da je Snežana mrtva i što više nikada ogledalo neće moći izgovoriti ime bilo koje druge žene na njeno uobičajeno pitanje, koje je postavljala nekoliko puta tokom dana. Ogledalce najdraže moje, reci mi najlepša žena na svetu ko je? Snežana, bez dvoumljenja reče ogledalo, a kraljičino lice u sekundi dobi boju plavog mastila i ona poskoči baš kao da joj je neka nevidljiva sila lupila najjači šamar po njenom licu. Kraljica se prosto pušila od besa, lupajući izbezumljeno nogama o pod, poput nekog jako zločestog i razmaženog deteta. Zašto lažeš ti, glupa staklena maso? Oko mi se na ogledalo. Razbiću te u param parčad da nikada više ne vidiš lepotu kakva je moja! Nastavljala je da besni ta gnevna žena. Ne lažem, to je živa istina, smireno odgovori čarobno ogledalo, naslađujući se besom te bezobrazne žene koja ga je onako prostački izvređala. Snežana je mrtva! Prodera se kraljica. Zapamti to, ti majmunska slugo! To vi mislite, jednoličnim glasom nastavio ogledalo. Živa je i bezbedna u kući 7 patuljaka, u šumi. Zlobno se nasmeja ogledalo, gledajući zapanjenje na kraljičinom licu, koje se najednom iskrivilo na stranu od potpunog šoka. Kraljica je potom potpuno poludela. Tukla je rukama po ogledalu, šutirala sve oko sebe, huktala i vrištala toliko jako da se ledila krv u žilama svih dvoranina u celom dvorcu. Potom se iz njenih odaja ništa više nije čulo. Zavladala je opaka tišina. Veštica opet nešto smera, pomisli stari kraljev komornik, ali ne smede ništa da izgovori u strahu od gneva te užasne žene. Za to vreme kraljica je nervozno šetala svojim odajama, smišljajući šta da radi. Uništit ću je, nikada više zemljom hodati neće, ta rugoba od Snežane, siktala je sama za sebe. Potom skoči, ode do ostave sa svojom starom garderobom, pronađe nekoliko komada odeće, koju u velikom besu pocepa i iskida, te se hitro preruši u ubogu, odrpanu staricu i krenu u šumu noseći korpu sa jabukama, na čijem je vrhu bila jedna otrovna, u koju je ušpricala otrov koji je lično napravila. Zauvek te neće biti, Snežana, ponavljala je u sebi krčeći štapom šipražje po kojem je hodala. A kada je konačno došla do kućice 7 patuljaka, zakucala je na vrata, brzo se pretvarajući da je uboga i bolesna starica. Kad je Snežana uprkos upozorenju patuljaka otvorila vrata, videla je odrpanu staricu i odmah se sažali na nju. Dobrodošli, bako, mogu li nekako da vam pomognem? Upita je Snežana svojim ljubaznim glasom. Možeš, odgovori njena maskirana maćeha. Samo ti i možeš da mi pomogneš, dete moje milo. Jedva izgovori posljednje reči, gutajući svoju sopstvenu srdžbu. Snežana požela da je nahrani i napoji, ne sluteći prevaru i veliko zlo koje se sprema, pa joj napravi lepu zakusku od svega što je našla u kući patuljaka. Ti si meni, dete moje drago, dala hranu i vodu,
a ja te molim da ti od mene uzmeš bar jednu jabuku, da ti se bar malo odužim za tvoju dobrotu. Neprepoznatljivim glasom reče Snežanina maćeha. Snežana krenu rukom ka jednoj jabuci, ali je starica prekinu. Nemoj tu, crvljiva je. Uzmi ovu, ova je najlepša. Drhtavom rukom pružio joj otrovnu jabuku. Čim je Snežana zagrizla jabuku, komad joj se zaglavi u grlu i ona, kao pokošena, pade na zemlju. Nije se pomerala. Maćeha se zlokobno nasmeja nekim zastrašujućim kricima, pa brzo nestade ka ivici šume. Kada su se patuljci uveče vratili, zatekli su Snežanu kako nepomično leži ispred vrata njihove kuće. Šta sve nisu pokušali, od veštačkog disanja, polivanja hladnom vodom, masiranja njenog srca, toplih obloga koje su joj stavljali na čelo, mirišljavih trava koje su joj stavljali pod nos. Ali ništa nije vredelo. Ona je nepomično ležala ispred njih. Patuljci nisu prestajali da plaču. Prelepa je, ali ne možemo je zakopati u zemlju, reče Kijavko. Napravit ćemo stakleni sanduk, pa ćemo zauvek moći da je gledamo, doseti se Uča. I stavit ćemo okolo najlepše cveće koje budemo mogli da uberemo, jedva izgovori stidljivko. Tako su i uradili. Smenjivali su se u straži pored njenog sanduka danonoćno, sve dok jednog dana jedan princ iz drugog kraljevstva nije sasvim slučajno prolazio tuda. I čim je pogledao u stakleni sanduk, ugledavši najlepšu devojku na svetu, odmah se zaljubio. Ko je ona? S tugom u očima upita patuljke, a oni mu detaljno ispričaše njenu priču. Jedna suza skotrljala se iz prinčevog oka, ali je brzo obrisa kako niko ne bi primetio da plače. Princ ubra jedan cvet, dođe do staklenog sanduka, podiže poklopac i spusti cvet pored Snežanine glave. Potom kleknu i poljubi je, opraštajući se sa tom do tada neviđenom lepotom. U tom trenutku desi se čudo. Zvezdana prašina pojavi se nijotkuda i podiže se iznad kovčega u kojem je ležala Snežana. 1000 sjajnih zvezda odatle sjuri se ka nebu, sijajući neviđenim sjajem, a Snežana polako otvori oči i zatrepta nekoliko puta pomerajući svoje lepe dugačke trepavice. Ona je živa! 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 Uzviknuše patuljci, a princ je hitro podiže u sedeći položaj. U tom trenutku izlete komad otrovne jabuke iz njenog grla i ona poče da diše, pa potom postade svesna svoje okoline. Šta se dešava? Da li sam ja to spavala, dragi moji prijatelji? Oni joj se nasmešiše i pohrliše da je zagrle, želeći da se uvere da je zaista ponovo živa. Oprostite, a ko ste vi? Obrati se Snežana nepoznatom mladiću. Vas ne poznajem, reče nešto tiše, skrivajući sopstveni stid, pa dodade. Mada, kad vas bolje pogledam, čini mi se kao da ste mi poznati iz mojih snova. Kako, ko je to? Pa to je tvoj spasitelj, mladi princ! Veselo je obavesti Srećko. On te je spasao poljupcem? Sav crven u licu promuca stidljivko. Poljupcem? Iznenadi se Snežana, krijući svoj zbunjeni pogled od mladog princa koji nije odvajao svoj zaljubljeni pogled od nje. Nekoliko trenutaka kasnije
Ona je sedela sa tom malom veselom družinom, okružena njihovom razdraganom grajom i pesmom. Njeni prijatelji patuljci i nepoznati princ, koji joj je spasao život, nisu krili svoju radost što se sve tako lepo završilo. Usred bučnog veselja princ u jednom trenutku kleknu ispred Snežane i reče: molim te, udaj se za mene. Učini me najsrećnijim čovekom na svetu, a ja ću tebe učiniti najsrećnijom ženom na svetu. Pre nego što je rekla da, patuljci napraviše neviđenu larmu i buku, slaveći do duboko u noć njen pristanak da se uda za lepog princa. I svi skupa pođoše na venčanje u njegovo kraljevstvo. A kada su crni gavrani, kao neki zli glasnici, obavestili njenu maćehu šta se desilo, od besa joj se oduzelo pola lica. Nekoliko dana kasnije umrla je skrhana sa znanjem, ne da je njena lepota nestala, nego da je postala neopisiva rugoba. A Snežana i njen princ živeli su 100 godina u sreći i veselju, često posećivani od svojih najboljih prijatelja patuljaka, koji su uvek bili radoviđeni gosti na njihovom dvoru. Bajku